Rappapapa. Ja, dat is een mooie. Dan daarom. Dan kan ik wel eens mijn mod, maar bla bla bla. Ik denk dat mijn mod kan hier bij. Nee, mooi, het is maar niet dik, dat is. Waar is het goed, dobro motor? Au. Guarda, mi sembra Freuse! Dove vai? Ma che io non lo potevo. Guarda, mi sembra Freuse, già. Robert non dolce autobus. Il primo, is mio. Come se Freuse l'abbia bio... Are you serious? Ma chi è ste? Io non se lo visse. Le... Se non muovo ti dà mi se Freuse. Je svět do Freuse, jo, misi, ja? Uh-huh. Jo, mi jeste byla zadná priklopce, koji jsem vozil. Freuse, jo, misi. Jel da? Uh-huh. Kako je to moguće? Jaz mislim da ne može da se Freuse povrti. Ja. Ej, mi ja sad zastavim.
Ja, so denn jetzt mal ich da. Nee, ja, kann so einmal ich da war, dann ist ein Josh. Josh denn ist gut da. Schade. Ey, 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 ey. Was machst du? Das ist eine tolle Grippe. Oh Gott. Извини, но вроде что там трекаш. А, это. Лайка. О, мало смах, жду, она в меня ударила. Какие конюсины. Какого глупо нам стоит робот, это меня ударило. Io sono un po' grancene. Ma sono per la testa. Ma cosa è? Sad che di Azara di Mcestia. Ne ho mai. Oh, gleich. Nemo. Mhm. Jag kanske behöver med en utavaren. Jag kanske behöver en utavaren. Jag kanske behöver en utavaren. Vad är det där kunde? Go, let's go.
da Amerika. Brah, gledaj šta je, brah, seno. Brah, brah, seno. Gledaj. Okej. Okay. Inače, ja sam šef, mogu da te dam otkaz. Samo pogledaj ovo seno. Mama, dob. Pa sam to. To nije seno. Jeste, ovo je seno. Jeste, ovo je seno. Znaš te. Ja sam i seno, koliko sam to. Samo ga vama sad moram zaokrenuti, kamion. Ljubalo, poše. Još je ovaj kruni tok. Koga iza? Ne, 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 ne. Ne, moram to ti A ja šef mapa. Ni. Emre, Emre, ja sam ja. Emre, niko. Se slušaj. Kakav je ovo ovaj vozat? Šta je ovo? Ko se ovo? Nemoj puške. Kasi. Don. Nema. Ono. Oh, no, no, no.
Warte. Da tschüss. Tak myslíš, knuptačka, až jdeš zojebán. Svých kosů čtali, no tady mám já už dost těch kosů zojebán. Hlupí, že ho tebe zjebán. Já jsem ho. Znám, já když se tebe zjebán. Hlubí. Hlubí. Dobře, to je ten domů pošku. Já se kako to bude brka. Jde pak jirši jubo. Já bude najbolji glav. Najviši jubi. Gdje si 25. Ovo je bio drugi, 22. Ja kažem idemo prepet. Ja kažem, kako je dobro. Ja kažem još malo menjam prikolicu. Idemo opet u točke, no. A vam tam imere se se nekako navoditi. Ne, ne, ne. Ne, ne. Sad pletkam ovu kršinsku vandu. Okej? Evo, kao replicija. Ako ja bude lopo, da mi nam piluzeli to naše, pa mi je ide. Ja vam što se. Yes, ja sam imere lopo. Pa naravno, ćeš u tu mapu svi budu lopavi. Ja sam jednom tako bio tu da nisam. Čakam se, ne mogu. Jako je ta mapa stalno, neko me može dobuditi skici. Nije, neko to ne, ja sad da li trebam vama ili gore da nas? Let's go, se mi do. Ja kažem, sad idem na istovar. Pa ovo je bila naša banda, jer je bila za... Htjeli da bude njih.
Ja, keine Ahnung. Na, kometa ne dost. Ona kometa stara. Se na starija od glupi. Man raute das Bild probiert. Was ist das neueste Bild? Na, mir ist schon da wieder die Map, also mal da stehen im Ravnino, da können da bin ich jetzt schon kam ich. Und da bist du trebalo da mei. Ja, du bringst mir. Da. Ja, das ist na was. Jo, al bar je menja. A da se nazovam na dvoz minuta. Vodiš li ili gubiš? Gubiš? Aj, kjo. Ovo je baš kum. Gledaj, jel ti sakupljamo druge puške od onih, nekad za, od onih od ne, ne sakupljamo. Ne puške od onih Leti. Fata. Ima par. Ima para, valjda. 61.000. Ja mogu proći sa 61.000, jel da? Neće mi to biti baš teško sa sekundom. Ej, lovaju tvoju firmu, gled. Onaj nose ti, znaš. Taj, onaj na kitu je spati. Ja sam s firmu. Ja sam i ja, sad vozim za tvoju firmu. Dobro je taj. Bibio nada. Padara daram dam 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 dam. Tron dum dum dum. Zavijam je stadoh. A, što je zezu. I nego je kon i opet sam. Nadam se da nije otišao mislim da vam. Ede im malo bajama. Da. Da. Je, ovdje ima da prođem i ovdje. Da, to malo. To je još malo. Ovo sam jako neko vozi barbor. Ja idem sve pogrančenje.
Stichton. Vorene. Ti ne si bio naj. Ti si bio naj. Preuzim maj stat. Imat ćemo više baze sa skrivanjem. Uuu, kad mi prođe baš dobro skin, verovatno je dobro. Skinovat se možda... Znači, si ti vidio? Doktor, što je rod, river? Prikaže ti aplikaciju, ako ću da instaliraš, znaš šta? Aha, znaš šta? Kad ti ukucaš Hero Driver, izbacit će aplikaciju skinove za tu igru. Znaš? Ja možda to instaliram da uzmem neki skin dok stavim. Ali ne samo što. Bum, pazi. Ali Emrah, znaš koje je pare treba? Ili samo pare? Bez para, ko ih ne donese, ništa ne vodi. Ja se uvek idem kod para. Ja ih uzim. Kao sa jedan, dva, tri. Ono sam opet to. Ne, tu ima još para, znao koje su krivene. Koji u pravoj banci ima par koji su se primjeni u sef. Moraš otvoriti sef, ja ti kažem. Ja kažem, evo ima nustovar, listovar. Ja vam sad nistovar. Ja kažem, sad sam se istovario. Ja sam sad isto varen. Okej, uzeo sam pare svoje. Aha, kažem sad sam isto varen i sad idem da... Može svako. Aha. Sad idem na... No. I opet na isto varen. Što je ovo peti put na isto? A, da li tebi ikad bilo pet puta da ideš na isto varen? I u to varen. Meni je ovo sad peti već. Ovo je neka čudna prikolica. Amah, ja ti kažem, ako za ovo ne dobijem bar 10.000 ništa. U igricu ćemo vidjeti koliko ću dobiti. Ako ne dobijem 10, idem iz tvoje firme, idem u drugu. Vozim više od 5.000. Ako ne dobije 10 ništa, idem ja u drugu firmu. Pazi. Bože, ova čudna. Ovo je lijepo iz metra samo su. Lijep je, nije loš. Ne, to ne. Zakoči, ne znam. Nisi kao okej, a uvijek je uvijek. Da! Oh my god, what the hell is doing? Neće se. Don't. What the? Ja ću to osloboditi jer su oni konji. Emrah, ti to pljačkaš u Gdanskom, ja sam znala. Te policije, Emrah, moraju tebe da pustite, znaju oni šta ja hoću. Tebe moraju, ako te ne pustite, ja mogu da ih izbacim iz grusa.
Lako je tebi ovdje. Osmak te ne ubi. Jel da, to ti je lako, osmak te ne ubi. Prije nego što te ti ne stavio zatvor, onda te ubi. Godina se desi. Kako bih ja volio da promijene malo Eurotruck testove, nekako drugačiji Eurotruck motor, ono je dva koji minu. Pravim dosta obrtaja. Mora gledam, jer ja znam ono da ne moraju pustiti jelako. Znam, znam ima vozi, u vožni sam, znaš, u vožni, ne to sad teško da se nam... Gleda! Oooo, malo! Gledaj mi remen, jako su god. Umirila, plan to već ne... To je za ciganska banda. Samo za cigan. Za, samo mogu cigani da žive. Tu i da ostane 1 eur, da se može kupiti za 1 eur. A ja kažem, preko iz te bande bude izdajica, znaš, neće da pljačka, pare samo sedi i zezda se. On ide, može da ide iz bande. Zašto ja gubim? Uskarni. Uha. Ako ne bude 10.000 idem ja iz ove glupe firme. Manje od 10 idem ja iz ove glupe firme. To je način nekog čovjeka koji će mi dati svaki put 20. I da vozim malo i... Nisam. Yes. Idem tačno. Nisam. Jesi, vidio sam. Vidiš li ti crveno? Kao lecija. Nije. Ja sam kreću za pukicu. Drugi, a kakav je taj? Možda sam ga malo znao, sve prije sam ga znao. Mire, vidi, ja još malo mogu ono. Gle, i 1, 2, 3, 4, 5. I mogu ono da kupim. Ma, koliko ćeš imati sad? Onda ću moći da kupim ono megu. 2 mega. Ima, to je vamo, levo. Evo. Jesi ga vidio? Ovo. O, 49. A koliko ćeš ti imati sa tim? Neću još. 2 mega i još 280 sudina. Daj, što se najuključi pre. Otaj, ajde kmio. Zašto sam te platio 1 eur? Ja 1 eur plaćam svaku kaznu što je kamion kriv, 1 eur. Znaš koliko je to? Ovo je to vozim bus. A ja ću ovo izbog.